62-godišnji muškarac prve žrtve koronavirusa u Šapcu potvrdio Zavod za javno zdravlje. Sve nadležne službe su u kontaktu povodom pojave prvog potvrđenog slučaja koronavirusa u Šapcu i postupaju po uspostavljenim procedurama, rekao je komandant štaba za vanredne situacije Nebojša Zelenović. Zavod za javno zdravlje Šabac podneo je krivičnu prijavu protiv NN lica koja je lažiralo objavu šabačkog nedeljnika Glas Podrinja, tvrdeći da je u Šapcu umrla ženska osoba od posledica koronavirusa. U Šapcu sunčano, minimalna temperatura 4, maksimalna dnevna 17 stepeni. Dobro večer, pratite vesti regionalne televizije Šabac. Ja sam Kristina Vučićević. U Republici Srbiji je danas do 15 časova registrovano ukupno 528 potvrđenih slučajeva COVID-19. Od poslednjeg izveštaja testirani su uzorci 259 osoba, od kojih je 71 pozitivno i 188 negativno na novi koronavirus. Od potvrđenog 71 slučaja, njih 48 je hospitalizovano. 62-godišnji muškarac, prva je žrtva koronavirusa u Šapcu, potvrdio je danas Zavod za javno zdravlje. U pitanju je čovek koji je bio hronični bolesnik, a koji se javio u COVID ambulantu Šabačkog doma zdravlja 23. marta. Kako je bio reč o čoveku koji u prethodnih 14 dana nije putovao u inostranstvo, on je prvo otpušten na kućno lečenje, da bi se dan kasnije ponovo javio žaleći se na pogoršanje stanja. Ovaj Šapčanin preminuo je u sredu uveče, a rezultat testa na koronavirus u Šabac je stigao tek dan kasnije, u noći između 26. i 27. marta. 62-godišnji muškarac prva je žrtva koronavirusa u Šapcu. Načelnica Centra za prevenciju i kontrolu bolesti Šabačkog zavoda za javno zdravlje, doktorka Dragana Radojičić, saopštila je da je bilo reč o čoveku koji nije u prethodnom periodu bio u inostranstvu, te da zbog toga nije odmah testiran na koronavirus. Epidemiološka situacija na Mačvanskom okrugu se može smatrati kao rizičnom zbog pojave potvrđenog slučaja COVID-19. Nažalost, pacijent kod koga je potvrđen slučaj, on je preminuo pre nego što je dokazano i to je pacijent 58. godište koji je imao i druge komorbiditete, imao je dijabet, hipertenziju, astmatičar i zbog moguće svojih osnovnih oboljenja da zbog pojave infekcije je preminuo. On nije imao epidemiološke karakteristike koje su bitne za kontrolisanje COVID-19. Nije bio u inostranstvu, nije bio sa obolelim od COVID-a, tako da smo mi uradili sve što je trebalo zbog njegovog trenutnog stanja. Pacijent se javio u COVID ambulantu 23. marta, gde je dobio uputstva i upućen je na kućno lečenje i izolaciju. Dan kasnije ovaj Šapčanin javio se ponovo žaleći se na pogoršanje stanja. Preminuo je 25. marta kasno uveče, a rezultat testa na koronavirus u Šabac je stigao tek dan kasnije, u noći između 26. i 27. marta. Zavod za javno zdravlje Šabac je preduzeo sve mere koje su neophodne da bismo informisali naravno i građanstvo, ali i nadležne institucije koje će nam pomoći da utvrdimo sve moguće kontakte koji su bili sa potvrđenim pozitivnim pacijentom. Naravno, jako važno je da svi građani budu odgovorni, da se ponašaju odgovorno i da na osnovu ovog slučaja koji se desio, oni koji su dijabetičari, oni koji imaju respiratorno oboljenje, koji imaju kardiovaskularno oboljenje, obavezno izbjegavaju fizičke kontakte,
da ostanu kod kuće, da izlaze samo kada moraju. Građani treba da znaju da je MUP već kontaktirao rano jutros sve one koji su bili u kontaktu. Naši epidemiolozi će dati zajedno sa sanitarnim inspektorima jasno svoje stavove i mišljenje koje su to ljudi kojima će biti izrečene mere samoizolacije. Dobra stvar je da niko od njih nema trenutno tegobe, ali naravno mi ćemo pratiti njihovo stanje i zajedno sa primarnom zdravstvenom zaštitom odgovorit ćemo u skladu sa svim postojećim algoritmima. Doktori iz Zavoda za javno zdravlje Šabac još jednom su upozorili da je jedini način da se zaštitimo od koronavirusa taj da ostanemo kod kuće. Zdravstveni tim štaba za vanredne situacije grada Šabca zajedno sa predstavnicima policije danas je zasedao povodom pojave prvog potvrđenog slučaja koronavirusa u Šabcu. Sve nadležne službe su u kontaktu i postupaju po uspostavljenim procedurama, rekao je komandant štaba za vanredne situacije Nebojša Zelenović. Mene su danas lekari izvestili o svim činjenicama koje su povezane sa tim da mi u Šapcu imamo lice koje je preminulo, a kod koga je dijagnostikovan koronavirus. Dakle, sve nadležne službe u gradu su u intenzivnoj razmeni komunikacija i prema uspostavljenim procedurama. Ono što je važno naglasiti i što treba da negde da bude važna poruka, to je da su evidentirani svi kontakti, i to me danas Zavod za javno zdravlje takođe izvestio, svi kontakti koje je imalo lice od trenutka kada je postalo zarazno. Sledeći važan korak je da su sva ta lica evidentirana i da su danas odlukom štaba, jednom naredbom, oni i svi članovi njihovih porodica stavljeni u karantin. Karantin je kućnog tipa i oni će biti kontrolisani i od strane Ministarstva unutrašnjih poslova, sanitarne inspekcije i naravno pozivnog centra grada Šapca. Pozivni centar će svim tim licima obezbediti, dakle, sve što im je potrebno da bi oni mogli da funkcionišu, a da budu u karantinu. Pratit ćemo dalje situaciju, razmenjivat ćemo sve potrebne informacije i prema njima se dalje odnositi. Svi moraju da poštuju sve procedure, sve što se dešava ide i preko štaba za vanredne situacije. Javnost će biti o svemu pravovremeno obaveštena. Gradonačelnik Šapca i komandant štaba za vanredne situacije Nebojša Zelenović rekao je da je grad Šabac preduzeo sve mere prevencije u borbi protiv koronavirusa. On je pozvao sve da ostanu kod svojih kuća i da bez preke potrebe ne izlaze napolje. Na konferenciji za medije saopšteno je i da počinje podela maski svim građanima kako na seoskom, tako i na gradskom području. Na konferenciji za medije, gradonačelnik Šapca i komandant gradskog štaba za vanredne situacije rekao je da je jedino prevencija dobra borba protiv koronavirusa. On je izrazio saučešće porodici preminulog sugrađana za kojeg je potvrđeno da je imao koronavirus. Ono što mislim da je najvažnije, to je da pozovemo sve naše sugrađane koje nemaju nikakve formalne obaveze da ostanu u svojim domovima. Pozivam sve sugrađane da se striktno pridržavaju svih uputstava koje daju stručni organi, bilo da oni dolaze iz Republike ili iz grada. Ništa vam se loše ne može desiti ako se nalazite u svom domu. Ne može vam korona ništa. Štab za vanredne situacije doneo je niz mera prevencije, kojih se svi sugrađani moraju pridržavati. Mi smo propisali potpuno jasna pravila ponašanja. Ona se odnose na obavezu nošenja zaštitne opreme, rukavica i maski i kao štab za vanredne situacije smo izdali potpuno jasno uputstvo kako se održavaju radni prostori, koliko puta se šta tretira, kako i na koji način se vrši dezinfekcija, kako se održava javna higijena. Vi ste bili svedoci da ovim prethodnim danima je grad izvršio podelu zaštitnih maski i rukavica svuda tamo prema prioritetima koje su utvrdila nadležne zdravstvene institucije, dakle Zavod za javno zdravlje, prema preporuci epidemiologa podeljene su zaštitne maske prvo svim zdravstvenim radnicima, a onda zatim i svim ostalima koji su izloženi prema prioritetima, bilo da oni rade u javnom ili u privatnom sektoru.
Juče je završena podela zaštitne opreme svim kompanijama i firmama, dakle svim ljudima koji su sada u nekakvoj privrednoj aktivnosti. Od danas će krenuti podela maski i građanima. Idu u gradu, paralelno i u selima. Takođe ste mogli da vidite da smo postavili kanistere za dezinfekciju na 14 lokacija u gradu i prigradskim naseljima i podelili smo burad, odnosno cisterne, za dezinfekciono sredstvo u svih 50 sela. U Šapcu se redovno dezinfikuju svi javni prostori. Svakodnevno se dezinfikuju i ulice. Najvažnije je da svi sugrađani poštuju pravila i slede uputstva koja su izdali zdravstveni stručnjaci i gradski štab za vanredne situacije. Epidemiolog Predrag Kon ocenio je da ulazimo u dve najteže nedelje s obzirom na mogući porast obolelih od koronavirusa i da je potrebna gvozdena disciplina u pridržavanju mera. U nedelji iza toga možemo očekivati dalji porast, ali je moguće i zaravnjenje situacije, rekao je Kon na konferenciji za novinare. On je naglasio da su mere dale efekat, posebno kod kategorije lica starijih od 65 godina u Beogradu. Nakon uvodnog iznošenja podataka, on je rekao da su rezultati zadovoljavajući u ukupno nezadovoljavajućem stanju. Zavod za javno zdravlje Šabac podneo je krivičnu prijavu protiv NN lica koje je lažiralo objavu šabačkog nedeljnika Glas Podrinja, tvrdeći da je u Šapcu umrla ženska osoba od posljedica koronavirusa. Kasnije se ispostavilo da je vest lažna, a Glas Podrinja saopštio je da oni nikada nisu objavili tu vest ni u štampanom ni u internet izdanju. Kao što je i najavljeno, svako širenje panike i lažnih vesti biće sankcionisano, a protiv osoba koje šire lažne vesti na društvenim mrežama biće podnete krivične prijave. Na internet portalima se pojavila lažna vest da je jedna osoba ženskog pola prva žrtva koronavirusa u Šapcu, osoba koja radi u AKS kurirskoj službi. Naravno, citirani izvor lokalnog šabačkog medija, mi smo proverili taj izvor, naravno da je izvor netačan. Podneli smo krivičnu prijavu danas i očekujemo od nadležnih organa da procesuiraju kako ovo neodgovorno ponašanje, tako i svako eventualno novo. Šabački nedeljnik Glas Podrinja odmah je objavio i demanti, u kome kažu da takvu vest nikada nisu objavili ni u štampanom ni u elektronskim izdanjima. Tokom izveštavanja u vanrednom stanju isključivo objavljujemo zvanične i proverene podatke dobijene od nadležnih institucija i medicinske struke. Poštujemo identitet i život svakog našeg sugrađanina, te se ni u redovnim situacijama ne rukovodimo senzacionalizmom, već visokim profesionalizmom i ljudskom etikom. To ćemo raditi i u buduće. Nadamo se da će nadležni brzo ustanoviti ko stoji iza ovoga i da počiniocima sledi adekvatna kazna za prenošenje lažnih vesti. Saopštili su iz Glasa Podrinja. Policijski službenici kontrolišu poštovanje mera zabrane kretanja i samoizolacije kako u gradskom, tako i na seoskom području. U Štitaru, prema rečima predsjednika Saveta mesne zajednice Dušana Tufekčića, nema problema, svi se pridržavaju naloženih mera, a zaštitna oprema i dezinfekciona sredstva redovno se dele meštanima. Meštani Štitara snabdeveni su sa svim osnovnim dezinfekcionim sredstvima i zaštitnom opremom. Prema rečima Dušana Tufekčića, predsednika Saveta ove mesne zajednice, svi se naloženih mera pridržavaju. Savet mesne zajednice mora zaštititi svoje meštane i ako svako polazi, ako je svakom to polazna tačka, onda ćemo zaista uspeti da se izborimo i sa ovom pošasti i merama vlade i merama kriznog štaba Šapca. Znači, nešto što se zove samokontrola, to je ono što nam u ovom trenutku najviše treba. Evo, vi snimili ste malo po Štitaru, videli ste da imamo krizni štab bi obezbedio dve cisterne za dezinfekciono sredstvo. Vidite da građani Štitara nose maske. Nabavljali smo ih na razne načine, najviše, naravno, u komunalnoj policiji, gde dobijamo određene količine. To delimo meštanima koji izlaze, pre svega, iz svojih kuća, dolaze u prodavnicu. Znači, u prodavnice niko u Štitaru ne može da uđe bez maske. Da ne pričamo o prodavcima koji to naravno poštuju. Policijski službenici kontrolišu da li se poštuje mera zabrane kretanja od 17 časova do 5 časova ujutru. A kontroliše se i da li se poštuju naložene mere samoizolacije. Što se tiče ljudi u samoizolaciji, kažem vam, sem tog prvog slučaja koji je bio i gde je bilo malo problema prva dva dana, to je se posle sve sredilo.
prepoznali su da komšije su maltene ljute na njih što nisu u samoizolaciji, ostali su u samoizolaciji. Kasnije svi koji su se dolazili ponašali su se korektno, vršili smo im dostavu. Imamo volontera koji su im vršili dostavu hrane i lekova koje su im potrebni. Imamo volontere koji vrše dostavu i starijim ljudima od 70 godina, pošto na selu važi to od 70 godina. Tako da u principu nemamo nikakvih problema u ovoj trenutnoj situaciji. Savet mesne zajednice Štitar doneo i odluku da 200.000 dinara od povraćaja sredstava od poreza na imovinu opredeli za pomoć gradskom štabu za vanredne situacije, koji će taj novac preusmeriti zdravstvenim ustanovama za borbu protiv koronavirusa. A održana su i prva suđenja zbog kršenja samoizolacije. U Dimitrovgradu je doneta prva presuda na 3 godine zatvora, a u Požarevcu 2 presude i to na 2 i 2,5 godine zatvora. Suđenja su održana putem Skype-a. U Prnjavoru je prethodnih dana izvršena kompletna dezinfekcija užeg centra ovog naselja. Osim ulica i trotoara, dezinfikovani su i ulazi svih objekata u kojima je tokom dana prisutna cirkulacija stanovništva. U ovoj akciji učestvovali su članovi Saveta mesne zajednice Prnjavor, kao i odbornici u Skupštini grada iz Prnjavor. I narednih dana u ovom mestu vršit će se dezinfekcija. Također, odlukom gradskog štaba za vanredne situacije i u Prnjavor su postavljeni kanisteri za meštane sa natrijum hipohloritom koji služi za dezinfekciju. U Šapcu sutra sunčano, duvaće slab vetar, minimalna temperatura 4, maksimalna dnevna 17 stepeni. Iznad većeg dela Evrope biće suvo i toplije. Kiša i pljuskovi očekuju se na centralnom i južnom Mediteranu i na jugu i jugoistoku Balkana i na istoku Mediterana. Najhladnije biće u Skandinaviji, a najtoplije na jugu Portugalije. Na Balkanskom poluostrvu umereno oblačno, na jugu i jugoistoku poluostrva i na jugu Jadrana sa kišom i pljuskovima. Na severu i zapadu biće sunčano. Na severu Srbije sunčano i toplo, u većini ostalih predjela biće umereno oblačno, a na krajnjem jugu biće potpuno oblačno sa kišom, na planinama i sa snegom. Vetar slab promenjivog pravca, minimalna temperatura od 2 do 6, maksimalna dnevna od 12 na jugu do 18 stepeni na severu Srbije. U Šapcu sunčano, duvaće slab vetar, minimalna temperatura 4, maksimalna dnevna 17 stepeni. U nedelju sunčano, u ponedeljak oblačno povremeno sa slabom kišom, u utorak oblačno i suvo, u sredu oblačno sa snegom. Još jednom najvažnije vesti dana. 62-godišnji muškarac, prva je žrtva koronavirusa u Šapcu, potvrdio Zavod za javno zdravlje. Sve nadležne službe su u kontaktu povodom pojave prvog potvrđenog slučaja koronavirusa u Šapcu i postupaju po uspostavljenim procedurama, rekao je komandant štaba za vanredne situacije Nebojša Zelenović. Zavod za javno zdravlje Šabac podneo je krivičnu prijavu protiv NN lica koje je lažiralo objavu šabačkog nedeljnika Glas Podrinja, tvrdeći da je u Šapcu umrla ženska osoba od posljedica koronavirusa. U Šapcu sunčano, minimalna temperatura 4, maksimalna dnevna 17 stepeni. Gledali ste vesti, hvala na pažnji, čuvajte se i ostanite kod svojih kuća.